Молимо се, Господу. Господи Боже, истина, име Твоје, име Твојега, единорог Сине Твога, Светога Духа, полажем своју руку на раба Твога, Михајла, кој се достоје да прибегне Твојом светом имену и да се сачуват под окриљем. Благословено Царство, Отца и Сина и Светога Духа, сада и у веки, у векој векова. Амин.